Ajebati, priči. Pozdrav drugari, ovdje smo u Balkan Bet sa deck profilom što u kladionicu, zato sam igrao Terlamentive. I ništa, da nas je bio original u Crni Zmaj i ja sam bio treće mjesto, išao sam 5-0, onda sam izgubio od betona na time. Kopiju. Majmune. Jebi ga. Zaboravio sam da sam igrao Instant Fuziju i izgubio sam zbog toga. Stvarno li? Da. Kakav si ti Ne, ali debil, sam već. prošlo nekoliko poteza od tada. Kaj si ti debil? Šta, ajde deck profil, Ajebate. parlament, ja. Samo preskočite 10 sekunde, ovo ću nabacam sličice, što ste svi već vidjeli 500 puta. Dobro, ovo sam igrao. Onda igrao sam ove Shizue, 3 Agido, 3 Kelbek, 3 Keldo i 3 Mudora. Što sam igrao 3 Agido, jako Terlament format, zato što je u BG, i ako igraš protiv Mirror, samo će dobiješ na skill, kopiju, mislim. Da, be, Dobiješ mate, na skill. ko betona što si dobio. Pa ne znam, da smo igrali još, možda bi dobio. A lik mi je bacio ime i jebem mi. Onda, jedan ovaj shoutout za lika što mi dripovao ovaj foil. To super je. To sam mu ukrao, da. Ne znam ko je. Stealing only deck profil, Sećam be. se, čuti, ti si od Peškiru, shoutout za Peškiru. Ukrao sam u 2. Jedna divinerka, zašto piše tuner na karti. I sad bisti, ali... Dobar bestial engine, mate. Što jedan druis, zato što da mogu da ga srčam. Bistili su dobri, but not really. Bukvalno nisko će baciš Igrao sam- bestiala na 36 Earth Monstera. Igrao sam protiv jedan Terlament, toliko ću da kažem. 3 field spela, shoutout za Peru, jedan terraforming, jedan instant. Ja to šata za Peru, zato što nema filter. Čekaj, bate, zaokružim 15. Možda, ajde, kruži. Možda. Može, nastavi, bate. 2 talenta, shoutout za Mička. što Ej, sam meni bio tamo. može mi se tres ruke, gledam, bukvalno ne gledam u tebe, gledam u bul loptice. Za shoutout za Mička, što mi je zemio tamo. Na kraju nisam igrao treći, ali igrao sam jednog druisa. 3 Doktore, super poli, shoutout za svi sprite 48, igrači kruži. što ostavljaju reda na polje. Ti što gledaš znaš ko, znaš ko. Jedan hardware zato što je u BG, ovo ne bi igrao da ne igram. Šta je bi to? Dobro, ona custom sličica, a. Evo, ove 4 custom Kruži sličice smicu, sam bate. igrao, ne znam, realno ako ne igraš u BG igri 2 ova, ako igraš u BG igri ovo. To Evo je i to. dalje ne znam šta to radi, bate. 40 kar. Znaju ljudi što gledaju, bate, oni znaju. Nadam se da znam. Ako gledaš Tirlament pro deck profil, znaš valjda šta radi Tirlament Beton me sličice. pitao šta radi ovo, a igra Terlament. Važi, bate, izgubio si od njega, bate. Dobro, na se. Ajmo extra deck check. Dobro, 6 fuzije, standard. Ne treba više. Jedan Riduer, jedan ovaj Rocky, jedan Bevoner, jedna Beatrice, jedan Zeus. To je levac, bate. Ob devetka kruži, bate. Opa. Ovo sam napravio, ja mislim, jednom u rundu 5 protiv Peškira, game 3. On igra Flanderi, ja ne milujem benchi, uzem tribute summonujem drivera i overlayem u Beatrice. Karo. 10 od 10 play. Broken, bate. Dobro, šta je imao? Te bro, sve su plave osim 35-ici zašle, jebem ti život u pičku. Jedan Dark Šarić, jedan Elf, ne znam ni što je igram. Dario Šarić. Jedan sprint, opet shoutout za Mička, što je zemio sličice. Teramičku svima, bate, zamisliš se osim meni, kakva cavolja, bate. Nema šata, Skilliš. nema šata za Mička, bate. I jedan Džengis, igrao sam ovo zbog nekog trećeg čoveka ovdje iz Niša. Ovog li štišao 1-3 drop, bate. Ali honestly, ovo bilo je dobro. Ovo bilo dobro. Dobro se da. Važi, bate. Džengis, bate. Čorenčal Džengis. To nenčal. Šta? Bro! Čuti bi igri sličice. Side deck. 3 Gama i Driver. Bravo. Ne znam, ovo. Nisam ni jednom Euro bacio. driver najjači, bate. Nisam ni jednom bacio. Da sam Bukvalno si bukao više možda. puta driver odigrao nego gamu. Da, ovo mi pobedilo više game od ovo. Ne ironično. Treba samo uči drivere kad ti treba. 3 Twin, igrao sam Twin zato što sam se usrao od Flanderi.
Legit samo za to. Pički za Samo za to. Pa ne, ali ne možeš im baciš Lightning Storm, baciš ovo u stand-u i pobedio si. Dobro, bat, istina. Pa Doroplet, jer si imao 2 mesta u sajde. Dobro, realno. Ne znam da li sam jednom, ne, bacio sam protiv Betona i nije bilo dobro, jer sam izgubio taj. To game što sam zaboravio vinci. Ja to moj callbay da greju? Ne, ovo je A moj. dobro, jebi. Callbay. Ovo je samo za game 2 i 3 kad ulaziš u time i očekuješ da ti baci Chiptera ili Ghost, Ili Scattershota. Kučku vodenu. Skuče, a? Da. 2 Zombie World i 2 Necroll Bench. Šatat za Perića što mi zanimljivo. Jel to isto onaj lik što bio 1-3 danas? Može. X3 gang. X3 gang. Kako se priču osjećaš kad si bio ispod Miću, bate, na listu? Diskutabilno. Jer Mić je bio 3-3 na kraj. Nije li te sramota? Dobro. Nekako je najbolji od Miška. I posljednja karta... Si izolvao. Za Mišića. Ovo? Da. Nikad, bukvalno. Tero, a svaki game Ovo voliš igram, tako. ovo mi, kako se zove, srećna karta, samo stavim u side deck da bi imao. Znači. Tero, teli su nas šamaraju, bate, onaj lik i njegovi ćale su teli se biju s nas u Dortmund zbog tu sličicu, bate. Pa ne, Bukvalno. ali retan, dobro, dosta za dobro, prečali smo. To je to, matchupi Protiv šta si igrao, eto, kaži nam. Matchupi su bili, čekaj, treba još šatati, šatat za Antona. E da, Anton, ako gledaš ovo, kaži mi, jel ti treba ona Lady Labyrinth Secret, bate, 7 evra, povukao sam, bate, javi mi se. Šatat za Antona, U šatat tebe gled za... 9 odmah, bate, pričaj ti, ja kružim. Šatat za, ne znam, za Balu Bržića što mi dao. Ja ne znam ko se taj lik, ne umem da izgovorim. Balubđić. Kaži samo Dimitri, jebe, bate. Dimitri. Ko je to? Kraj priče. Mita, znaš onog Uleti ti kita. Šatat za Anđelka što mi dao Kimeru što na kraju nisam igrao. Kako je bad. Pa nije bilo potreba. Tero, znaš da ima u Pirot jedan klinac, a zove se Anđelko, bate, što igra Pokemon i debeo, bate, znaš koliko je najjači lik koji postoji, bate, jeben gust. Jel ima još šatat? Ne znam, bate. Dali smo šatat za Peškira, za Dimitri. Bata, Dimitri mi dao. Šatat za svi ljudi što mi dali neku kartu. Tero, bukvalno si treba, mogu si smisliš malo pre mene dok si snimao. Šatat za Šihu. Da, može. Legit. Šatat sam biću, bate. To nije izlomio stolicu. Dele, pa da, ovaj put nije slomio stolicu. A neko opet slomio Čiviluk, si video. Da, video. Klasika, to je bat. standard. Opa, klasika. 15 kruži, bat. Nije event u Crni zmaj ako se ne troši Bukvalno Čiviluk mora se odvažiti. Najčekat ceo Čiviluk, pa da. Bate, više puta kupio Ivan nov Čiviluk nego što sam ja dobio nagrade od Originals, ali to je priča za neki drugi put, bate. Da, to ne može mi na to da utičemo. Imaš još nešto da kažeš, bate, pametno? Pa ne znam. Aj, batu, trnela mi ruka. Šatat za Niš Local. Pozdravi mamu, tatu, odeljenje 3, 2 i sve koji te poznaju. Biljanu i Sašu Mitrović. I za Damija i za Veljkovog brata. Za Veljkovog brata isto šatat. Aj, bate. Ali što je radan šatat za njih? Oni neće gledaju ovo. Evo, Kišaniju grupu. Da, Veljkiš obavezno. Pa to dakle znam. Opet 48. I, bate, znaš da je 5 od... Ajde, kaži još nešto. Koliko je? 5 do 11, bate, ajde, idemo na autobus. Ajde, čao. Nisi ni da 5 do 11.